Dobro večer. Si tu, Zlatice, progovori, prozbori koju. Ne mogu ja sama ovo da... Ja sam samo čekao da ti prva počneš, da ne bude svaki recept ja prvi počnem. Po ljubčićem sam počela. Pravimo nešto lepo, nešto što sam davnih dana obećao. U pitanju je bela alva. Izvini, nikad još nisi rekla pravimo sad nešto ružno. Pa kako ću? Kako mogu to tako? Ne mogu nikako. Dakle, može kad praviš nekad i ružno. U pitanju je bela alva, odnosno halva. Bijela halva. Dobro. Da prevedem. Ćetena alva. Po turskom receptu. Koji sam onako vrlo studiozno odradila. 150 grama šećera u prahu. 150 grama mlijeka u prahu. Izvini, a što mlijeko u prahu? Jedan vrlo važan sastojak ćetene alve. Ne može da sipaš ovako mlijeka? Ne može. Treba nam baš ova konzistencija. Uzmite žicu, možete i mikser pa onako samo na suvo, da promešate prvo ova dva sastojka i eventualno ako ima grudvica, da ih malo razbijete, jel? Ovo smo sjedinili, ova prva dva sastojka. Maslac, odnosno puter. Jedna kašika, supena onako kako zahvatite, ovdje ima 12 grama tačnije, ali to je to, jedna kašika. To si stvarno merila? Stvarno sam merila, majke mi učiniju, nulirala činiju, pa onda puter. I ovaj najvažniji sastojak, ovo je tahini pasta, odnosno tahini krem. U pitanju je krem od susama, glavni sastojak od kog se pravi zapravo ćetena alva. 220 grama ovdje ima. Gdje to nalaziš, majke ti? Ovo ima da se kupi u svim prodavnicama zdrave hrane, nije uopšte u većim marketima naravno i nije uopšte namirnica koja ne može da se nađe, zaista može. Objasnit ću u degustaciji u čemu je razlika između ovih soseva i kremova tahini. Sad ćemo grubo da promešamo prvo špatulom, odnosno varijačom šta koristite. Onda miksiram? Ne, onda rukom. Dakle, kao testo, aha. Kao, vidjet ćeš i kako ćemo da je napravimo. Kako ću da je poslužim. Jesi ti to onomad pravila ono što je bilo ko kugla sladoleda? Jeste, baš to, Zlatice. Jeo si belu alvu, a ni ne znaš da si jeo. I svidjela ti se. Jes. Dobro si. Okej, može. Da si zadovoljena da nije mesište. Ovdje ima ukupno 70 grama neslenih očišćenih pistaća. Oba? Ukupno znači u obe činije. Ovdje ima u ovoj većoj činiji, odnosno gdje su krupnije više, nekih 50 grama, ovaj sitniji deo vidjet ćete zašto nam treba, ovo su sitnije seckani, znači 20 grama. Ubacujemo... 50 pa 20. Da, ukupno 70 grama. 50 grama krupno seckanih ubacujemo u ovu smesu. Sada rukavica. Predlažem vam da koristite i da ovo radite sa rukavicom jer je lepljiva je onako smesa prilično. Mislim i treba takva da bude, jel? Da ne bude zabune. I sada rukom sve ove sastojke treba da sjedinimo. Evo ga, vidiš? Napravili smo, sjedinili smo sve sastojke. Testo jeste ovako malo, kako bih rekla... Pjesak. Liči na pesak, da, zafalila mi je reč u trenutku. Bela alva, odnosno ćetena alva se malo i kruni, ali vidjet ćete kad se bude lepo ohladila i kad bude stajala u frižideru, ona će baš biti onako savršena. Razlikuje se od one druge naše domaće bosanske alve koje smo snimali. Ovo je sad drugačije. Ja ću ovako sada da vam pokažem kako možete da je napravite. Dakle, ovaj sitne ove pistaće koje smo uzeli, zahvatite prstima, malo stavite na dno. Onako proizvoljno, nema ovo meru. A šta ti je to? Kašika, šta ti je to? Za sladoled, Zlatice. Kašika za sladoled. E sada, uzimamo smesu i lepo rukom pritisnite sa svih strana. Popunite onako. Dobro pritisnite, zato sam rekla bolje je da se to radi sa rukavicom. Evo. Fljus. Pa fljus, šta će? To je. I to je to. Ponavljate postupak. To je jedna halva. Jeste. I ponavljate postupak dok ne potrošite
svo ovo testo, nije ovo, pa jeste testo za halvu, dobro sam rekla, kompletnu ovu smesu. Dakle, samo je važno da dobro pritisnete, da lepo nalegne sa svih strana. Napakova ih ti, Maro. Pa sad, da li sam ih napakovala, da sam ih napravila, to je sad, dalo bi se diskutovati. Dobro, nagurala si ih u ono, kako se zove ono? U ono, ovo u ono. U ono za sladoled. Vidi kako su lepe, kao nacrtane. Ba, nema šta lijepo. Stvarno su lepe. Sad, ono što je vrlo važno da kažem, one moraju da se hlade. Neće se one sad raspasti, ne znam ti, skljokati, neće se to dogoditi, ali treba da se ohlade sat, 2 je idealno, ili čak preko noći. Dakle, večeras ih napravite za sutra ujutru. Još se nisam Sarajeva divnog nagledao. Potencimetri ne skaču. Sad će da skoče. Ja sam otpevala svoju deonicu bez mikrofona. Dobro večer, poštovani gledalci. Vrijeme je za istinu, kao i uvijek. Kad Marina nešto sprema, nekad lijepo, nekad ružno, nekad ružno. To što ti ne voliš ne znači da je ružno i nemoj me nervirati na početku snima. Čekaj, nijedan recept do sada nismo snimili da nije rekla sad spremamo nešto lepo. Sad spremamo nešto lepo. Kad je rekla sad ćemo spremiti nešto što ti voliš, ja ne volim, nešto ružno. Mogu ja i tako da dajem uvode, uopšte nije problem. Pa ti treba da daješ uvode za tvoj recept, je li tebi lijep? Pa svaki mi je lep. Svaki koji sam prezentovala mi je lep. Vrijeme je za istinu. Vidi da ti nekako pobegnu. Još se nisu ohladili. Ovaj tanjir naglo ovako da... Vidi nekako, baš bi bilo onako super jedan kadar da se napravi s tim. Nemoj se igrati, Zlatko, molim te. Pritom će... Samo trenutak jedan, ovako. Daj mi strpljenja, vidi. Pa sve izmrvi, brate. Pa pada ti dole. Dakle, ne mogu stvarno, ja ne mogu, znači snimak za snimku, ja dobijam šokove od njega. Molim te, nemoj više. Evo, molim te. Ćemo snimati ja iz jedne sobe, ti iz druge, pa ćemo tako onda na kraju smontiraj. Da nemamo podudaranje. Dakle, bela alva, odnosno halva, odnosno ćetena alva. Šta je? Ajde, dok to sažva ću da kažem. Nešto što sam obećala pre izvjesnog vremena, sprema se na drugačiji način nego naša domaća bosanska alva, odnosno halva, gde se brašno onako uprži sa vodom, pa se posle toga oblikuje na način na koji želite, da li kašikama, da li ovom kašikom za sladoled. Vrlo sam se onako studiozno posvetila ovom receptu, odnosno traženju idealnog recepta. Nešto sam promenila i napravila onako jednu idealnu formu. Onako jedna savršena, dobija se jedna onako savršena poslastica. Alva je, mislim ja govorim alva, mada i originalno bi trebalo da se govori halva, jel? Pošto nemojte ti zalogaj stavljati usta. Dolazi nam sa Bliskog istoka, šta je? Jedva sam progutao sve. Pa kako to jede majke ti tako? Zalogajčić. Vrlo je kalorična, vrlo je jaka, mislim ona i nije namenjena da se jede onako ovako ko slatko uzmete tanjir pa 16 komada u isto vreme, ne. Kako 16 komada, Marina? Poslastica koja se i ne pravi svakoga dana. U svakom slučaju, vrlo onako lepa. Postoji varijanta također sa upržavanjem brašna i ja sam htjela da presek bude nešto drugačije. Da, divna je onako. Presek? Zaista je onako divna. Šta da vam kažem, podelila se po komšiluku i tu po kraju onako. Svi već znaju. To su svi onako tu degustatori pre snimanja recepta, jel? U svakom slučaju, ovi pistaći, to sam htjela da kažem, nego mislim da nisam rekla tokom snimanja, oni su tu više estetike radi, možete koristiti ili lešnik, ili badem, ili orah, bravo Zlatice, tam je reč falila. Makadamija. Pistaći su tu zbog kontrasta. Jel makadamija beše se zove? Jest, neka vrsta semenki. Tu su zbog kontrasta onako, vizualno jako lepo izgledaju. I ono što je vrlo važno,
možete ih... Važno je da ih dobro ohladite, to je vrlo važno onako. Sada nisu dovoljno ohlađeni, prosto eto zbog recepta da bismo mogli što pre da ga privedemo kraju, ali mislim da nisu ni... Nije, možda ovako, ovo je super. To je to. U svakom slučaju, ono što sam htjela da, što sam pomenuo u toku, dve stvari što sam pomenuo u toku pripreme. Prva stvar, ne morate ih oblikovati na ovaj način. Meni lično su lepše, prošle godine sam došla na ovu ideju sa bosanskom halvom, da je baš na ovaj način serviram onako i poslužim. Jel si to završio ili mi poziraš sad? Došlo mi je dvije. Možete, dakle, kašikama za sladoled oblikovati pa tako spuštati. Vidjeli ste, to jako ide, veoma jednostavno ide onako i nema da se lepi, nema da ispada, da se kruni. Samo je važno da dobro onako pritisnete testo, odnosno ovu smesu u kašiku za sladoled. Druga opcija je da složite u kalup za hleb, odnosno neki bilo koji kalup koji imate, stavite providnu foliju, pa onda ide ova smesa dobro onako rukama, kako god da je pakujete, uvek je važno da je dobro onako pritisnete, da izađe sav vazduh i da ona prosto bude, uslovno rečeno, nabijena onako dobro, da bude pritisnuta. I onda kad je budete vadili posle hlađenja... A kako u posudu za hleb? Pa hleb je ogroman. Nećeš ovoliki komad halve da... Posuda za hleb, Zlatice. Evo ovako. I u to da ga... Jeste, može i u to. Dakle, obloži se folijom. I onda sečeš male koce. I onda se seku ovako parčići. Dobro. Može tako da se uradi, ako ne želite na ovaj način, mada je meni lično ovaj lepši, koji smo vam ovo je ljepše ovako. Jeste, mnogo onako. Polukugle od sladoleda. Druga stvar, što se tiče tahini pasta, odnosno tahini krema. Teoretski možete ga napraviti i sami, međutim, vrlo je teško pogoditi onu pravilnu konzistenciju. Evo, reći ću, ako nekoga bude zanimalo, šolja i po susama, mlevenog susama, morate ga dobro samleti i otprilike pola šolje zejtina. U tu svrhu se koristi ulje od susama ili maslinovo ulje. Lično biram, lično biram, samo što mora susam dobro da se samelje onako u onim mlinovima i blender, klasičan blender, ne? Ili ono što imaš, ono što ima ono... Avan, to se zove avan. Avan. Taj tavan. Avan. Evo ga gore. Lično, ne mislim da je ovo skup sastojak. Predlažem vam da ipak odete u zdravu hranu i da kupite teglicu tahini paste, odnosno tahini krema, odnosno krema od susama i napravite halvu koja je zaista onako jedna lepa onako poslastica. Ovo je turska varijanta recepta. 15 minuta. Postoji i šta, priprema? Pa nije, hajmo reći pola sata ima tu dok se iseckaju pistaci, dok se iseckaju, dok se ono sve smeša. Pola sata je priprema i hlađenje ide posle. Što duže, to bolje. Ovo je turska varijanta, dok nisam zaboravila. Turska varijanta recepta, postoji i grčka, ali ona se razlikuje nekom drugom prilikom. Ovo je ono što sam htjela da podelim sa vama i svima onima kojima sam svoje vremena obećala da će biti snimljena. Evo sad smo je snimili, tako da ja sam završila presentation. Konačno. Ja do tebe, do ovog momenta nisam ni znao da postoji tahini pasta. Pasta ili što? Jel pasta reče? Pasta, jel? Pasta ili krem, sve jedno. Tahini pasta za zube. Ima li tahini pasta za... Ima krem, Hvala vam što ste gledali. Krem od susama u svakom slučaju. Hvala vam što ste gledali još jedan recept. Želimo vam ugodno večer, ugodan dan, ugodnu noć, gde god da ste na ovom svijetu. Ostanite zdravi, pravi, veseli i... Valite se. Ćao. Probajte albu, obavezno je probajte. I javite nam utiske. Bela alva, odnosno halva, odnosno ćetena alva. Nešto što sam obećala pre izvjesnog vremena, sprema se na drugačiji način nego naša domaća bosanska alva, odnosno halva, gde se brašno onako uprži sa vodom, pa se posle toga oblikuje na način na koji želite, da li kašikama, da li ovom kašikom za sladoled. Vrlo sam se onako studiozno posvetila ovom receptu, odnosno traženju idealnog recepta. Nešto sam promenila i napravila onako jednu idealnu formu